Pa di ste pičke svih uzrasta, moj ime je Joke i danas radimo reakciju, reakcije Mešu, znači napravio sam oni distrak na Mešu, napravio je distrak na mene reakciju, tako da ćemo mi napraviti reakciju, reakcije i idemo odmah pogledati, već ima 708 pregleda šta je dobro za mene, 34 like. Napokon i da je izašao distrak na mene. Radi se o jednom Joki Gamingu koji je izbacio distrack na mene. Ajme, mi ćemo napraviti reakciju na taj distrack. Uglavnom njegov kanal imate dole u opisu prvi link. Bacite to, mu subscribe, to, evo bi to puno bravo, značilo bravo, i bi ja bih zahvalan. I on i ja. Tako da ne dužimo, bacamo se na reakciju. Ajme, meni ja ne mogu ovo. Aaaa, znam sve, užasno. Mislim, nije lako napraviti distrack, ali ono. Ali ono, užasno, si šta sam okay. Zato šta nije ubacio mikro. Bit mi se sviđa, ono na početku, mikrofon je snima preko mobitela, kako ja vidim. Ali ono nema veze. Da, upravo, još sam bio doli tako u ovom ja prostoru gdje je ovako kad i nema onako izolacija, nego baš zidom da se sve odbija. I sad ima mikrofon i došao do ovoga. Da vratimo, šta je rekao? Baš je grozno, znači, baš je grozno. Znači, ovo ti stvarno nije trijalo, poznato mi je ovo. Ja, joba, to sam slučajno rekao zapravo. Aj, jao. Pa nije ti ovo trebalo, Jumanji. Dobro, slično je Jumanji. What the fuck, ali to neko već nema pojma, ne znam, ja to nisam znao za to. Ja sam to bez veze rekao kad sam snimao. Dobro, spot nije loš. Ti si Mešo pičko, mislim da si kličko. Dobar. Glumiš nego kurca, pod tebom pod pica. Glup si ka teća, drobina ti veća. Da prođeš jedino mi je početak dobar, dalje sve smije. Ali smije se, najžešće mi je, znači... Na dobrom mistu snima, sviđa mi se ovaj pogled i to. Ali najžešće mi je snima distrek i smije se. Smije to, evo, ček, stop. To što sam se smija, to nisam moga, izdržao, Bog te vidio. To je tako teško, ja ovako hoću, a meni to smišno, ja nemoj treba bi bilo onako zajeban, ali eto, vamo nastavite odmah. Dobar. Ana, pranj, smrško, pokvareno, jaje, napušaj. Ima malo rima, ali ono, dobro, ne loše tekst, ne kaže ja da je loše. A jebate, le, to ja i vi to smišljam, dobro i spolce, ako je. A radnji ću prepustit tebi. E, ode me stvarno spustija. Ne znam, meni su bile bolje neš prije rima nego ovo. Ništa možda, želj. Znači, ove ideje šta je rekao da mu kradem, to je bilo oni story time prošli. Pao sam s prvog kata. A on je napravio story time, pao sam, ja mislim sa stabla koliko ja znam. I onda su počeli pisat neki od njih, kopiraš Joku. I svi su mislili da smo posvađani. Ovo ovdje, tu je krenulo to sa distrakom kad smo se mi, ajmo reći, posvađali. Zapravo se nisam posvađa, nego ovi koji gledaju, ajmo reći, moj kanal, su govorili njemu da, da me kopira. Ja sam rekao da ću kao njima reći da to ne rade više. Naravno, nisu nastavili, nije bitno. Briga mene, dobija distrak, dobija sa puno view-eva. Da, hvala Bogu, ali dobro i da nastaje sa distrakom. Možda imam manje suba od tebe, bar imam fan od dobro. A, znam, ovo zadnje nisam znao šta da stavim, jednostavno. Bilo je ovo fanove vjere, kao ono rimo, bilo je dobro onako rimovalo mi se, kao, da sad kažem imaš malo subova i to ja ono sa 200 subova, on ima tu skoro 2000 subova i ono ljudi, Bog te ludi za njim sve, ono šta ću ja sad, nemam pojma, ono, ja moram nastaviti dalje. Malo mu kasni mu spot dogovori, jer on govori sasvim nešto drugo. Ali da nastavimo vam. Znači spot mi se sviđa. Ono šta, najbolji. Ovdje još na ovoj zgradi gdje sam sidio, tako sam se usrao,
Ja izgledam kao da sam u depresiji ovdje, ja se nisam moga micat, to je tako, mislim, ono, možda se ne vidi toliko na kameri, ali ja sam stao ovako, gledam pup poda doli, noge mi vise, taj zid je ono, jedva stoji onako, obično ja još sija na njega, cijeli puknut onako, ja sam se usra, još dojam ovako doli, amo naste. Ok, znaš. Dobro, prelip je pup. Pistrak je smeće, znam, u mojoj glavi je malo ispa bolje, ali ipak ispa smeće. Ček. Nisam se nadao da će ovo pustit. Poslije distraka ovo. Pustija, evo zašto sam to pustio, jer inače naprije da sam rekao, a baš mi je dobar ovaj distrak, ono, a sve. A ljudi onako znaju da, mislim, zna da je loš ono. Onda bi kao ono cringe i ta sranja sve bilo, ovako kad bi ja rekao ono je glup sam, nemam pojma, onako štaš mi govori da sam glup kao već to znam, onda onako, da obranim malo sebe, jedino to. Ali dobro, ajmo poslušaj šta je reka. Ok, znam sve, distrak je smeće, znam, u mojoj glavi je malo ispa bolje, ali ipak ispa smeće. Tako i ja, kad zamislim nešto kako će ispast, onda ispane duplo gore nego što sam mislim. Upravo je, kod YouTube-a je uvijek tako. Nisam se baš baš toliko trudio da ispane nešto wow, ali to ono, napravio sam i za jebancije bez vrata. To sam vidio. Ovo ne bi trebalo nikoga uvrijedit, mislim koga bi uvrijedio ovako loš distrak. Ali dobro, hvala na gledanju ovoga distraka, ono, znam smeće distrak, nije to bitno, bitno je da smo se mi zabavili snimat, onako. To je najbitnije. Ja sam nisam mogao se prestati smijet dok smo snimali to. To sam vidio da se smije kroz cilj distrak. Smija treba biti zajebano. Ne, teško je snimat distrak. Ono, mislim, ono nije toliko teško, ali ono. Čekaj. Zajebano, ono, ovako. Treba biti zajebano na ovak. Tio sam napravio neku zajebanu facu, samo ispalo nekako ovako kao da sam nadrogiran, onda sam samo to pokušao editat i ispalo eto tako. Nema ves. Ovako se smija, treba biti zajebano. Da, rez napravio. Ali dobro, znači, ostavite like, subscribe ako niste i to bilo sve od ovog distraka. Eto kako vam je on rekao, ostavite like i subscribeajte se, pa to i napravite. Zvuk je snima s mobitelom. Sve u svemu ja bi mu dao ocjenu. Pa ajmo reći, da bi mu jednu dobru sedmicu. Opala! Ho. Sedmicu! O jebate, ja mislim za 2030, dobre. Da je ovo napravio. A kad bi ja pravio, ja ne znam kako bi ispalo, mislim da bi ispalo još gore nego šta ja mislim. Ne vjerujem, ono ima i mikrofon i sve. Svaka čast njemu, dakle nemojte zaboraviti lupit njemu subscribe. Mislim, stvarno se lik trudi, a neka. Ništa ne raste, tako da ono, šta da kažem. Prvi link u opisu i subscribe. I ništa, da ne duži, najte vi na njegov kanal, a tada pozdrav. I to je to, ljudi, ako ste uživali na ovoj reakcije, ostavite like, subscribeajte ako niste, subscribeajte se i na Mešin kanal, a mislim vjerojatno svi ovi moji fanovi gledaju Mešu, ali eto tako, ono, bit će svi njegovi fanovi su i moji, kao, amo reći, ovi, ali skužili ste što sam ti ja reći, skužili ste, i to je bilo sve od ove reakcije.